Pozdrav svima, vežbamo jednu pripremu za kontrolni oblast Pitagorina teorema. Prvi zadatak, izračunaj obim i površinu pravouglog trougla čije su katete 9 cm i 3 cm. Nacrtat ćemo skicu pravouglog trougla. Dakle, obeležimo pravo ugao i tu stavimo teme C. Preko puta pravog ugla je uvek hipotenuza, koju obeležavamo sa malo c. A i b nam je sve jedno gde ćemo staviti. Ukoliko gore stavimo b, ovde će biti mala stranica b, ukoliko je ovde a, dakle ovde je mala stranica a. Ono što važi za pravougli trougao da je kvadrat hipotenuze c na kvadrat jednak zbiru kvadrata kateta a na kvadrat plus b na kvadrat. Pošto se traži obim, trebaće nam i stranica c, pa ćemo odmah da zameniti. C na kvadrat je jednako, dakle sve jedno koja je a, koja je b, bitno nam je da samo prepoznamo šta je hipotenuza. 9 na kvadrat plus 3 na kvadrat, c na kvadrat je jednako 81 plus 9, c na kvadrat je jednako 90, c je jednako koren iz 9 puta 10, c je jednako 3 korena iz 10 cm. Sad kad smo odredili c, tražimo obim, dakle a plus b plus c. Obim će biti jednak 9 plus 3 plus 3 korena iz 10. Obim će biti jednako 12 plus 3 korena iz 10. Sad ovde možete odmah ovako zagradu da stavite i dodate centimetre i to bi bilo priznato rešenje, a možete i da izvučete 3 ispred kao zajedničko pa da to bude 4 plus koren iz 10 u zagradi i dodate onda centimetre sve jedno. Površina pravouglog trougla može da se izračuna po formuli a puta b kroz 2, pa će p biti jednako, dakle imamo 9 puta 3 kroz 2, sledi da je površina jednako 27 kroz 2, ovo je ukupno, pa bit će 13 celih, dole imamo 2, 2 puta 13 je 26, dakle gore ostane 1. I sad ovde pišemo centimetara kvadratnih. I ovo je rešenje prvog zadatka. Idemo na drugi. Izračunaj obim pravougaonika čija je dijagonala D jednako 13 cm, a jedna stranica B jednako 5. Crtamo pravougaonik. Znamo da kod pravougaonika imamo naspremne stranice jednake. Imamo prav ugao, imamo dijagonalu, samo ćemo jednu nacrtati. Jer nam je potreban ovaj jedan pravougli trougao. Iz ovog pravouglog trougla ovde vidimo da je hipotenuza u stvari dijagonala. Imamo po Pitagorinoj teoremi da je d na kvadrat jednako a na kvadrat plus b na kvadrat. Nama je d 13, pa će biti d 13 na kvadrat jednako a nam je nepoznato plus b nam je 5, dakle 5 na kvadrat. Ovo je 169 je jednako a na kvadrat plus 25, a na kvadrat će biti 169 minus 25, a na kvadrat će biti 144, a će biti koren iz 144, sledi da je a jednako 12 cm. Sad treba da odredimo obim, imamo i b, imamo a, dakle o će biti jednako, zbir svih stranica, dakle ovdje imamo 2 puta a plus 2 puta b. Obim će biti jednako 2 puta 12 plus 2 puta 5. Obim će biti 24 plus 10. Obim će biti 34 cm. Eto, rešili smo i ovaj zadatak. Idemo na treći. Izračunaj obim trougla ABC ako su koordinate njegovih temena. Ovde sam već nacrtala koordinatni sistem, znate imate x, y osom pod uglom od 90 stepeni. Kada tražimo tačke, tačka A, minus 1, dakle prva tačka je na x osi, druga na y osi. Minus 1 na x-u, dakle to je ovde, 3 na y-u, to je pozitivno, dakle idemo gore, u njihovom preseku biće tačka
A. Dakle, paralelno sa y osom od x, paralelno sa x osom od y, dobijemo tačku A. Tačka B, 4 na x, 3 na y, dakle sad ćemo od 4 do broja 3 i od broja 3 do broja 4 i ovde će biti B. C je 4 na x, dakle to je odavde, do minus 2 na y, to sad ide dole, evo gde je minus 2 do 4 i ovde će biti C. Kada spojimo ove tačke, mi dobijemo 1, s obzirom da ide paralelno sa x i y osom, ove tačke A i, odnosno ove stranice A, B i B, C, mi ovde u stvari imamo pravu ugao. I sad, ovde ćemo imati dužinu AB, 1, 2, 3, 4, 5 ovih jediničnih duži, BC će biti 1, 2, 3, 4, 5, takođe 5 jediničnih duži i ostaje nam da pronađemo AC. S obzirom da je ovo pravo ugli trougao, mi ćemo to uraditi preko Pitagorine teoreme. Dakle, imamo dalje, hipotenuza nam je AC, AC na kvadrat jednako AB na kvadrat plus BC na kvadrat. Pa ćemo imati dalje AC na kvadrat jednako 5 na kvadrat plus 5 na kvadrat. AC na kvadrat, ovo možete zapisati kao 2 puta 5 na kvadrat, pa će AC biti koren iz 2 puta 5 na kvadrat. 5 na kvadrat je u stvari 5, pa je ovo 5 koren iz 2. I dobili smo koliko je i AC. Obim ovog trougla dobit ćemo kao zbir svih stranica, odnosno 5 plus 5 plus 5 korena iz 2. Obim će biti 10 plus 5 korena iz 2. Ili možete izvući 5 ispred zagrade, pa je to 2 plus korena iz 2. I to je to što se tiče ovog zadatka. Idemo na četvrti. Visina jednakostraničnog trougla je 6 cm. Izračunaj stranicu i površinu. Ajmo da nacrtamo jedan jednakostranični trougao, dakle sam naziv kaže sve stranice su mu jednake. Visina jednakostraničnog trougla naravno deli ovu stranicu, zavisi koju visinu nacrtate, na dva jednaka dela, pa imamo dakle a pola, tako da ovo je h. I ovde, s obzirom da je visina, ide pod pravim uglom, pa mi ovde imamo jedan pravougli trougao. E sad, ukoliko znate formulu za visinu jednakostraničnog trougla, koja se takođe uče, i glasi h jednako a koren iz 3 kroz 2, vi možete direktno ovde preko formule da pronađete koliko iznosi a. Dakle, zamenom imat ćete da je 6 jednako a koren iz 3 kroz 2, kad sve pomnožite sa 2, dobit ćete da je 12 jednako a korena iz 3 i a bi bilo 12 kroz koren iz 3, pa to naravno mora da se racionališe, jer mi nikad ne ostavljamo koren u imeniocu, pa imamo 12 korena iz 3 kroz koren iz 3, 3 i 12 se skrati i to je 4 korena iz 3 cm. Dakle, ovo je za slučaj da znate formulu, pa idete direktno, a ukoliko ne znate formulu, onda preko Pitagorine teoreme. Mislim, i ova formula je izvedena iz Pitagorine teoreme. Dakle, kako bi bio drugi način? Pa, s obzirom da je ovde hipotenuza a, mi bi pisali da je a na kvadrat jednako h na kvadrat plus a pola pa na kvadrat. Odnosno, a na kvadrat bi bilo 6 na kvadrat plus a na kvadrat kroz 4. S obzirom da imamo četvorku ovde u imeniocu, ja celu jednačinu množim sa 4, pa imam 4a na kvadrat je jednako 4 puta 6 na kvadrat, odnosno 4 puta 36 plus a na kvadrat. Ovde ću prebaciti a na kvadrat, pa ću imati 4a na kvadrat minus a na kvadrat je jednako 4 puta 36,
4 puta 6 je 24, 4 puta 3 je 12, dakle ovo je 144, pa je 3 a na kvadrat jednako 144. Odavde bi sledilo da je a na kvadrat 144 podeljeno sa 3, a na kvadrat bi bilo 14 u 3 može 4 puta, mislim da je ovo 48. I onda bi a bilo koren iz 48. 48 možete zapisati kao 16 puta 3, što znači da je to koren iz 16 je 4, pa je to 4 koren iz 3 cm. Dakle, možete i na ovaj način da dođete do stranice a. Naravno, ukoliko znate formulu, sve će to ići jako brže. Ukoliko se desi da nekim slučajem zaboravite formulu, dakle, Pitagorinu teoremu svakako morate da znate za ovu oblast, dakle, možete i da idete ovim drugim putem. Sad ovde se tražila i površina, što će biti lako jer smo našli koliko iznosi stranica a, površina jednakostraničnog trougla se izračunava kao a na kvadrat, koren iz 3, pa kroz 4. P će biti jednako, dakle nama je a 4 korena iz 3. Vodite računa, dakle sve ide u zagradi pa na kvadrat, puta koren iz 3, pa kroz 4. P će biti jednako, 16 puta 3, puta koren iz 3, pa kroz 4. Skratite 4, 16, gore ostane 4. P je jednako 4 puta 3, 12, puta koren iz 3 cm kvadratnih. I evo, našli smo i površinu. Idemo na peti zadatak. Dijagonale romba su D1 i D2, dakle 12 i 16 cm, izračunaj visinu i obim romba. One što mi znamo za dijagonale romba se polove, dakle kada ih nacrtate, ovde će biti, ako je ovo D1, D1 pola, D1 pola, ovo je D2 pola, D2 pola i za njih važi da grade ugao od 90 stepeni. Ovde znamo i takođe da romb ima sve jednake stranice. Uzmemo ovaj jedan pravougli trougao i postavimo Pitagorinu teoremu. Dakle, hipotenuza će biti stranica a. Pa imamo da je a na kvadrat jednako D1 pola na kvadrat plus D2 pola pa na kvadrat. I odavde će a na kvadrat biti jednako 12 polovina pa na kvadrat plus ovde imamo 16 polovina pa na kvadrat. A na kvadrat će biti jednako, 6 na kvadrat je 36 plus 8 na kvadrat je 64, pa će a na kvadrat biti 100, pa će a biti koren iz 100, pa će a biti 10 cm. Sad kad smo pronašli a, obim će biti naravno 4 puta a, obim će biti 4 puta 10, obim će biti 40 cm. Ono što se još traži u ovom zadatku jeste visina ovog romba. Visinu ćemo naći uz pomoć površine, jer romb ima dve formule za površinu. Prva je P je jednako A puta H, a druga je P je jednako D1 puta D2 pa kroz 2. Pošto imamo i D1 i D2, naći ćemo P, pa ćemo uz pomoć ove druge formule da pronađemo H. Dakle, 12 puta 16 pa kroz 2. Lakše mi je da skratim recimo 2 i 16, gore će ostati 8. P je 12 puta 8, a to je 96 cm kvadratnih. Što znači da će 96 biti jednako 10 puta H. H će biti 96 podeljeno sa 10. H će biti 9,6 cm. I evo, pronašli smo i visinu ovog romba. Idemo na šesti zadatak. Osnovica pravouglog trapeza, dakle imamo pravougli trapez koji ću odmah da nacrtam. Za pravougli trapez, dakle imamo ovde ovako dva prava ugla. Imamo osnovicu A, imamo osnovicu B, imamo osnovicu C, imamo krak C u stvari i krak D. Ono što važi za pravougli trougao, dakle ovo je visina H, jeste da je krak D jednak visini H.
Osnovica je, dakle, a je jednako 20 cm, njegova visina h je jednako 8. Treba da odredimo obim trapeza, ako ugao na osnovici iznosi 45 stepeni. S obzirom da je 1,90, dakle 45 stepeni će biti ovaj ugao ovde. O je jednako znak pitanja. Pošto je d jednako h, d će biti, dakle, 8. Ono što mi treba da odredimo da bi izračunali obim je b i c. E sad, pošto je h jednako 8, a ovo je pravougli trougao sa jednim uglom, dakle ovaj ovde trougao posmatramo, dakle jedan ugao je 45 stepeni, znači da će i drugi oštar ugao biti 45 stepeni, jer mi znamo da je zbir svih uglova u trouglu 180. Što znači da osim što je pravougli, on je jednakokraki. Pa ukoliko je, dakle, ovaj krak, što je u stvari visina 8, onda će i ovaj ovde deo biti 8. E sad, kad smo povukli visinu, mi smo išli pod pravim uglom, pa je ovu stvari pravougaonik, tako da je ovo ovde B. Pošto je A 20, B će biti 20 minus 8, odnosno to je 12 cm. Dakle, pronašli smo B, treba nam još samo C. C ćemo naravno s pomoć ovog pravouglog trougla, jer C je hipotenuza u tom pravouglom trouglu, pa će C na kvadrat biti jednako, dakle imamo 8 na kvadrat plus 8 na kvadrat. Ovo je najlakše da se napiše kao 2 puta 8 na kvadrat i onda odmah korenujete. 2 puta 8 na kvadrat ispod korena, pošto 8 na kvadrat je 8, dakle ovo će biti 8 korena iz 2. I pronašli smo koliko iznosi krak C. Obim će biti jednako, dakle A nam je 20, B smo dobili 12, plus C nam je 8 korena iz 2, krak D nam je isto kao visina, dakle 8 cm, pa će obim biti jednako, pošto je 12 plus 8, 20, plus 20, 40, dakle 40 plus 8 korena iz 2. Stavite zagradu, dodate centimetre ili možete naravno izvući 8 ispred zagrade, pošto je 8 zajedničko za 48. 8 puta 5 daje 40, pa ovde ostaje 5, a ovde ostaje koren iz 2. I dodate centimetre i ovo je kraj, odnosno rešenje ovog zadatka. To je sve za ovaj video. Pozdrav!